Nej, men det är tispad nu. Hur spasar du? Passar du imorgon då? Aj. Aj, a drugo stavljam. A vaše zanimljive. Aj, ajde. Ajde, aj sad. Sad poče da praviš, napravi do kraja, aj. Ajde, pravi to. Šta kaže? Čekaj. Ma beri ti svoju brigu, pravi ti to, a ja ću slikat, znam ja. Je li ispravno? Šta je sljedeće? Je li treba vodu da staviš? Šta je sljedeće? Voda. Ajde, stavi. Sad čuvaj. A jesi stavio hranu tu? A gde sad treba da staviš? Ko treba da jede hranu? Pa ajde odnesi im. Neći. Pa da te snimim kako radiš, ajde. Ajde, stika. Reci mi da snijela kameru. Nemoj, nemoj. Treba dole ovaj. Nema hrane, hoćeš da nosiš hranu? Neću. Nema pila. Neću.